trebala pažnja. Zasnijem, tebo ti je drug. Tako je. Tebi je trebala pažnja, tebo ti je drug. Bilo ti je lepo kad te zavrli, kad gledaš tvite, kad gledaš seriju. Kad gledaš kad ti se uvuku pod kožu, to ti se uvuku i u gaću. Da, to je realno. Jebo te je izdrku. Kuda ćeš šutnuti? Kuda ćeš kod Paola? Nije to. Ali, kad ono uvredim, a ja ne vidio što god je bilo. Zuviš sebi da pričaš ovdje o kondomima, kako nisi tela zato što nije imao kondom. Da, to je normalno. Mene to normalno. Da, znači ne priče da je ovaj korijal. To ne priče. Kažeš nisam tela da imam seks. Kraj priče. I kažeš njemu slušaj me, ne možeš da govoriš ako mi sve. Ja ti nisam uvažen, nisam korijal. Znaš, ti ja razumijem, ja i ti smo napravili katastrofalne greške i stvari, ali ti i ja smo bile 3 godine u vezi. Znaš, ne može niko da te razočara ko s kim si bila 3 dana i pojavila se jednom. Meni je dozvoljeno. Ja sam sve razočarana. Ja sam bila s Monikom 4 dana. I imala seksualne odnose. Ja se tajem s Monikom. Ja sam u samo sve razočarana. Ne ono je naš odnose. Ja sam u sebe razočarana. Što ti kažem? Ja to pokazujem. Ti si imala jednu komunikaciju sa njom. Ja sam peglala situaciju da ne bi imala ovdje svađu, da ne bi imala podol, da ne bi ovdje pravila. I ovakanje i... Koje? Kad sam se napila za novu godinu i kad sam otešla, kad sam posla razgovora s tobom, tebi u ime, kad mi ona prišla, otišla sam da je izjedna. Dobro je dobro tebi poklon. Da, jeste, plaćaš sa mnom i posle više nema sjeba što me zibala. Ja, otišla sam tebi u ime, zato što sam vidjela da li se vidjela da je. Ne, nisam vidjela. Ne, nisam vidjela. Ja sam tu prviko puta gledala tebi i ona sjeba pored mene. Ali nisam znala da ste išli tamo, dok ti nisi rekao. Ja nisam znala. Pa če vidiš da me nema? Ja nisam znala. To sutra da. Ne znam ko je rekao. Da, ja sam bila na frizuru. Slušala, ja ti kažem, sa takvim tvojim polupanim mozgom i sa tvojim razmišljenjem, naletit ćeš od nekog ko će da te maltretira, ko će te napraviti pakao od života. Ko će da dođe, ko će da te... Stripovat ćeš se, bit ćeš sa nekim, ja znam kakav ti je to muškarca i to. Ja nikad ne bih dozvolio da me neko psihički maltretira. Pogotovo ne nisko. To bi će neko da uniš, ti si polupan. Ti si polupan. Znaš da će neko te radi, ima da se posuđa s tobom, napravit će ti pakao. Onda će da dođe da te moli na kolu, zavari da opet bude sa tobom. Onda će opet tako i tako će se prođavati život u pakao. A ti neće učiti da izdržiš, na kraju ćeš da skreneš, da počneš da piješ, da počneš da pušiš, ne do Bog nešto drugo. Nećeš ništa raditi od svog života, bit ćeš u kanalu i to je. Bolje se skoncentriš i da pomogneš sebi, da napraviš nešto od svog života. Da ga ću tražiti i psijatra da lako učinu. Slušaj, zaboravi seks, zaboravi. Taj deo isključi, jer ti čim si intiman sa nekim i imaš želju i pustiš da te neko uđe u život, ja znam tebe, tebi se završava sve. Jeste. Ja, Dare, ovako te molim, pošto profesionalno vodiš ovaj posao i nisi pristrasan, naravno, molim te ako može da ja završim svoje šta imam, jer izgubimo se u pitanjima, ti meni postaviš pitanje, ja budem nedorečena, zato što vas molim, pa da. Eto, vama. Volim kad me naziva gospodin, mi se pošliče. Dobar. Evo, Šarov. Šarov ti je kod kuće. To je kod kuće. A Šarov je ono, što sam rekla. Šarov kod kuće. Muškarac je onda ti sposobi da se usjeru u život, onda se ti zainatiš, pa ti si kao i kao stvari se slavi. Ne, si. Nesigurno sebe, psihički sve, ti djeluješ jaka, ti se boriš, ti si borac. Ti ćeš da ideš po životu da se boriš i da zarađuješ i sve, a si slabo. Ja sam još ne borac. To što me vređaju za čeku, vređaju lupom, znači na nama. Zadržaš na sebe, isključiš kojete, kurac ovo te. Ja sam bila u zadruzi, nisam imala seks, kad sam izašla imala sam neki pokušaj seksa, čak nije bio seks. Ne zanimao seks, ja sam usrela na sebe da tebe treba biti. Sami kako sam se ja obhodila prema akterima i šta sam ja rekla i kako sam se ponašala i kako sam bila realna.
hoćeš u realitiju, treba ti neko se vežeš, ideš kod poslodavca s prijateljima kod Paole, kod Monike, pičke matere, na koga ti se ne boliš. Imaš 3 godine da ti je prvi realitiju. Okej, ljubiš se sa svima koji ja pričaš, ali ono da, stvari ne. Ne znam, ali ja sam usamljena. A sada evo, sve ove etikete da ne ponavljam, on je dečko na provu, on je dečko u ja sam upravo to rekla, ti si sama izabrala taj put. Ok, pravila bi ja tebi od sene, volila bi ja tebe, ali bi ima makar imala i za sebe. Mala bi, tu bi bila samo za tebe. Ja bi poslije išla trčala bi da se pomerimo, napravila bi sranje ovo. Ja bi mnogo bilo lakše da tebi pomeriš, ali ti mene, nego da smo ovo radili. Vređa mene, što mu ja želim sve dobro, sve ono što bi poželjala svom detetu, želim i njemu, on to ne može da prepozna. Na najružiji način se ponaša prema meni, na najružiji način me vređa, na najružiji način me vređa cara, bacam im sve i svašta. Malo trebam da izađem, da poludim. Napravila pakao našim prijateljima, porodicima, sve površno smo radili. Ja držim vodu, ljudi, zašto je ona rekla da ona nema bolne tačke, ja sam rekla da je ona bolesnica, zato i nema bolne tačke. I onda je počela da mi baca sve i svašta u šolju, ja sam to vadila i pila. To je maltretiranje psihičko, vrlo ružno od nje, ali gledaj, ona je stavila i prosula mi vodu ispred mene. To su neke provokacije, naravno ja kad je prosula vodu, ja sam rekao ovo ti je pečat da si zaista bolesnica. Tako da i on stavlja pečat sam sebi to što je uradio, da se ponižava toliko, da može da mene vređa na takav način. Ja ne ostajem naravno nikad dužna, meni su oni već dosadni, veruj mi. Oni sami sebi pokažu na koji način se ponašaju. Nenormalno, oni sami se spokažu s tim svađama, gdje su neki svađama, gdje su neki svađama, malo sam, nisam bila dobro sa tičko, ali pokušala da nađe. E, kada nađeš sklad u sebi, tako može budeš dobro. Nisam dobro. Ja sam se prekrstila, ismijela sam se. Bože rekao, ja sam prečutala u tom momentu rođendan moj ljubu, da vas sam u sreću. Pomisla sam, Bože dragi, da li ja sad treba njemu da kažem? Radila, da sam je godinu dana. Ostvari se ti kao roditelj, kada ti jednog dana ispiše prvu rođendansku čestitku, tvoje dete, jednu dana prošli. To ćeš moći jedino time što ćeš za sve uraditi sve bolje, što ćeš sebe reći, ok, pravila sam sranje, ali na koji način mogu ti ispraviti. Mogu da se okrenem da pomogu za sebe, da ne znam što se da radim. Ne znam kako da mogu da mi se biti dobro. Ja ti rećam da ću ti pomoći, da ću biti to. Ako budeš normalno, ako to budeš tela. Ako budeš tela, ja ću ti pomoći. Ako ne budeš tela, ja ću to ustaviti. Oni su meni već postali smešni, veruj mi. To meni neprijatelj nisi. U suštini treba da mi kaže hvala. Ja moram da kažem. Mene hvala što mi je odnosno da prema njemu. Mogu mi da se svađa. U nekom smislu razlika. Ili ono će nastaviti. Ali on, da, mora da svađa. Da ja njemu imam jednu istu poruku. Nemo smenja video snimku od 5 minuta, 5 minuta čuvanja. I ponašanje prema devojci i plakanje jedne žene napolje. On to ne može da ispriše, on mora da shvati da svaki put mora da legne i da ustane s tom mišlju da je nekoga osramotio, da je neko plako i da je ponizio, javno osramotio njenu porodicu. On to zna da ja to znam, on zna da ja to vrlo dobro mogu da objasnim. Druga stvar, kad sam... Hvala ti, da ćeš dobro. Hvala! E sad, ne bojte! Sve! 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 Sve